U narednim minutima čućete veoma važne informacije ukoliko koristite autobus, ukoliko putujete autobusom u neki drugi grad u zemlji ili pak putujete autobusom na odmor, na more, bilo gde. Sve je povezano sa prtljagom, odnosno sa količinom prtljaga. Naime, autoprevoznici u Srbiji su promenili pravila, a sve će nam to opširnije preneti naša koleginica Tamara Mišić, koja se ovoga trenutka nalazi na autobuskoj stanici i Kalim jedinstva, je li tako, na glavnoj autobuskoj, i razgovarat će sa njihovim predstavnikom. Tamara, izvoli. Dobro jutro, Gorane, tebi, veliki pozdrav kolegama u režiji i naravno veliki pozdrav svim našim gledaocima. U nastavku programa pričamo o jako zanimljivoj temi, a tiče se svih nas koji jedva čekamo i iščekujemo te datume odmora kada smo ili ugovorili ili idemo po raznim turističkim agencijama kako bi videli i uplatili neki aranžman što se tiče letovanja, ali ovog puta pričamo o novim preporukama kada je u pitanju putovanje i svega onoga što možemo poneti sa sobom za to vreme, tih nekih desetak dana koliko opredelimo za letovanje na neko egzotično turističko mesto. Tim povodom smo u prostorijama jedinstva, dakle, da čujemo koja su to pravila, čega se treba pridržavati, da li su to zakonske odredbe ili su samo pravilnici kojih će se pojedine turističke agencije pridržavati ili ne. Nešto više o tome reći će nam Marijana Mišić, komercijalista preduzeća za saobraćaj i jedinstvo iz Vranja. Rekla bih, najpoznatija turistička, odnosno preduzeće za saobraćaj na jugu Srbije. Dobar dan i hvala što ste izdvojili vreme za naš program. Hvala i vama što ste došli. Marijana, ajde nam vi pojasnite koja su to pravila kojih se treba kako turističke agencije pridržavati ili prihvatiti ih, usvojiti, ali i svi mi koji se budemo odlučili da putujemo do nekog turističkog mesta. Ovako, mi smo od 31. maja dobili preporuku od Jute da bi trebalo zbog prethodnih problematika koje smo imali sa prtljagom putnika, da na najbolji način to rešimo i doneta je odluka većine agencije da se to prtljak putnika smanji na jedan kofer po putniku, znači po sedištu, jedan kofer za prtljak i jedna ručna torba koja bi mogla da stane ili iznad sedišta na polici ili ispod sedišta, znači te veličine ručni prtljak. E, to je toliko koliko može da se ponese po putniku. To će usvojiti pojedine agencije, neke neće, zavisno od agencije, ali moja preporuka je putnika da uglavnom pročitaju, lepo se upoznaju sa programom putovanja, opštim uslovima u putovanju i tu će videti koje imaju prava, koje obaveze, znači to je najbolje tako. Ali svakako ćemo, pošto je ovo sada novina, i mi iz agencije, oni koji prodaju aranžmane, najverovatnije će da upute putnike šta mogu sve poneti. Na to se ne odnosi dopuna isto za dečija kolica, znači to je neophodno za porodice sa malom decom, znači sva sklapajuća kolica mogu da se ponesu, ja mislim da agencije neće da se baš striktno toga drže. E sad, neki će u svojim opštim uslovima verovatno staviti, to su prepisali iz aviokompanije, da bude do 23 kg, naravno to neće niko meriti, ali uglavnom znači jedan kofer optimalne veličine, i to je otprilike 23 kg. Da li tu spada i da li smo ograničeni kada je u pitanju hrana? Da li možemo poneti hranu sa sobom ili nije dozvoljeno? Što se tiče hrane, agencije tu ne mogu da utiču na putnike, niti će njihove kofere neko otvarati da vide šta nose od hrane ili od stvari, ali u suštini ono što je poznato da fabrički zatvorena hrana, to jest sve ono što je fabrički upakovano, može da pređe granicu, što nije, neće, ne bi trebalo, jer to neće niko proveravati, eventualno ono što nije do nas, to je carina, policija, možda će oni otvoriti i izbaciti ono što nije za preko granicu, to jest ono što nije fabrički zatvoreno, i putnici će ostati bez toga. Na to mi to ne možemo da utičemo. Kada kažete neke agencije će se pridržavati, neke ne. Ukoliko budu i te agencije koje ne budu prihvatile ovaj predlog, dakle, on nije zakon, nije zakonska uredba.
nije zakonska. Nije zakonska uredba, to je predlog svih agencija da se tako postupi zbog nekih stvari i nekih događaja koji su i problematike koje smo imali ranijih godina. E sad, neke hoće, neke neće. Ono što je po zakonu, to je da kofer ne sme da bude u kabini za putnike. Znači, u kabini, i to će se sad, najavljena je stroža kontrola od strane policije, da će se kontrolisati kabina u autobusu. Znači, to je deo gde su putnici, tu ne sme da budu koferi. Tu mogu samo ručni prtljag. Znači, ona torba onolika koliko može da stane na polici iznad sedišta ili da se stavi ispod sedišta. Ukoliko bezbednosti putnika. Da. Ukoliko se neka agencija toga ne pridržava i dozvoli da se krene na način na koji se ranijih godina putovalo, da li kada dođemo na granični prelaz, da li će carinski službenici postupiti po nekom zakonu i praviti problem ili ćemo proći granicu bez? Ne carinski službenici, to policija ima pravo da uđe u autobus i da pogleda unutrašnje, znači kabinu autobusa, što inače i radi u većini slučajeva i ukoliko vide neku nepravilnost, naravno da može da bude i kazna. I te kazne mogu da bude od 300 do 2 miliona, od 300.000 do 2 miliona dinara. Za organizaciju ili za putnika? Za organizaciju, za prevoznika, organizatora putovanja, zavisno od toga da li je organizator putovanja prevoznik ili se iznajmljuje prevoznik neki drugi. Dobro. I ono što sam još želela da vas pitam jeste da li se to samo odnosi sada trenutno na letnju turističku sezonu ili je to uopšte pravilo koje će biti i za putovanje do bilo koje druge zemlje Evrope i uopšte putovanje u našoj državi? Da, to će biti za sve. Znači ne samo letnja sezona, to će biti tako, znači po opštim uslovima, znači svi koji se pridržavaju ovog pravila, oni će promeniti svoje opšte uslove putovanja, a kada promene svoje opšte uslove putovanja, to se odnosi na sva putovanja, bilo ono na 2, 3, 10 ili 5 dana, 15, sve jedno je. Znači, apsolutno na sva putovanja se odnosi. Koja je vaša preporuka, evo ovako, kad vi... Moja preporuka da ljudi se pridržavaju opštih, ponavljamo opet, svaki putnik koji rezerviše svoj aranžman, treba da uzme program putovanja, da ga lepo iščita, opšte uslove putovanju, znači organizatora sa kojim putuje i da se tu informiše o svim svojim pravima i obavezama. I za sam kraj nam recite još jednom da podsjetimo sve, dakle, Turistička agencija Jedinstvo, šta radi i koje uslove nudite svima nama? Da, Turistička agencija Jedinstvo, Kavim Jedinstvo, od prošle godine ponovo radi turizam, naši sugrađani već veći broj znaju, radimo letnju sezonu, zimsku putovanja, to jest radimo subagenturu što se tiče tih putovanja, za sada još uvek, radimo đačke ekskurzije, rezervacije hotela u Srbiji i inostranstvu i to je to u suštini. Radimo sa preko 30 agencija turističkih, znači radimo, posrednici smo i radimo za njih, većih i manjih, znači radimo sve destinacije letnje, znači Grčka, Tunis, Egipat, sve, apsolutno sve što se nađe na sajtovima naših agencija sa kojima mi sarađujemo. Koliko ste dana u nedelji ovde dostupni svim našim sugrađanima? Da, mi radimo od ponedeljka do petka, od 9 do 5. Hvala. Do 17 časa. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za naš program. Hvala. Hvala i vama. Eto, Gorane, dobili smo sve podobne informacije što se tiče turističkih ponuda i ono što je još glavnije, dakle, šta možemo poneti i koja su to nova pravila pri odlasku na letovanje. Imali smo priliku da čujemo direktno iz Kavim Jedinstva, turističke organizacije, ali i preduzeća za saobraćaj najpoznatijeg, kao što sam rekla, na jugu Srbije. Dakle, svi vi koji ste u prilici da ovog leta odete na letovanje, posetite neko egzotično mesto, turističko mesto, letovalište, imajte na umu da je, što se tiče ovog letovanja, a verovatno i svih narednih godina, da će biti drugačija pravila. Dakle, po jednom putniku, odnosno jedno sedište i može imati samo jedan kofer. To je pravilo i kada je avio saobraćaj u pitanju, tako je sada pravilo i što se tiče drumskog saobraćaja. Pričat ćemo verovatno do kraja leta i do kraja letnje sezone još na ovu temu, zato pratite naš program jer ćete imati najaktuelnije informacije. Toliko za ovo uključenje, Gorane. Hvala ti, Tamara, na ovim
istrpnim informacijama, eto, došlo je do promene i u drumskom saobraćaju, odnosno u autobuskom, što smatram da je dobro. I kao što reče koleginica Tamara, pričat ćemo još na ovu temu tokom narednih nedelja.